Pratite emisiju 15 minuta. Nacrt zakona o unutrašnjim poslovima je povučen iz procedure. I tu bi priča trebalo da bude završena, ali nije, jer su zapravo u toj raspravi i brojnim kritikama koje su stizale na sam nacrt otvorena brojna pitanja. Javnost ne zna koliko organizacija koje se predstavljaju kao policijske, kao bezbednosti u Srbiji zapravo postoji. Današnji gost emisije nije ekspert za zakon, ali jeste za ono što je suštinski važno, to je što ono što zakoni regulišu, to su odnosi u društvu, odnosi u državi. Gospodine Jovanoviću, dobrodošli u emisiju 15 minuta, dobrodošli u Južne vesti. Pratili ste ovu priču, znate o čemu je reč, neću vas naravno pitati o nacrtu zakona, ali šta je vama tu kao sociologu privuklo pažnju? Pa ono što mene kao sociologa interesuje, to su svakako socijalne posljedice, ali i društveni uzroci, društveni milje u kome nastaju određene vrednosti, u kome onda nastaju određene politike, a onda i ovakve stvari. Odmah da vam kažem, mene ovo ne čudi, meni ovo nije iznenađujuće. Tim pre ako čovjek i malo poznaje socijalnu istoriju politike, socijalnu istoriju društvenog razvoja, vidjet će da u sličnim društvenim momentima se javljaju ovakve pojave. Dakle, Srbija to nije ni po čemu izuzetak. Pogledajte samo 20. vek, kraj 19. veka i danas. Paramilitarnih, paravojnih formacija, parapolitičkih čak je bilo puno. Gasile su se i rađale su se od tajnih političkih i partijskih društava pa do onih koje su javne, do onih koji su aktivno učestvovali u politici, ne u izbornom procesu, već u kreiranju određenih rezultata političkih. Tako da jedno vreme... Samo da se zadržimo na tome, jer vi ste rekli bilo je sličnih društvenih momenata. Kakav je ovo društveni moment? Odmah ću vam reći, ja sam skoro jedan tekst objavio gdje je prva reč u tom tekstu dekadencija. Meni je stanje na Balkanu, pa ako hoćete u Evropi i u svetu, puno liči na ona stanja dekadencije koja su trajala dugo pre velikih društvenih prevrata i pre velikih društvenih tragedija. Treba recimo čitati i književnost, ne samo nauku. Ja preporučujem Alfreda Deblina da se čita i njegov Aleksander Plac. Dakle, kada pogledate šta je prethodilo velikim društvenim burama, to je jedno unutrašnje društveno, neću reći političko, neću reći državno, nego društveno nekonsolidovano stanje i stanje vrednostne zamršenosti. Nama istraživanja pokazuju da ispitanici nisu konzekventni u svojim odgovorima. Recimo, u jednom odgovoru vi vidite da se on zalaže recimo za jednu vrednost, u drugom odgovoru vidite da to počiva na drugim vrednostima. Nije on kriv, nego je stanje u društvu takvo da je nemoguće opredeliti se za neku dublju, ozbiljniju vrednost, onda se ljudi opredeljuju prema svakodnevnim problemima, prema svakodnevnim iskustvima i onda vi vidite da i u glavama ljudi često vlada ta nekonzistentnost. Da, ovo je vjerovatno postalo već opšte mesto, ali mi smo u duboko podeljenom društvu sa duboko suprotstavljenim stranama, ali mislim da bi se obe složile sa vama kada koristite tu reč zamršenost situacije u kojoj smo i građanima na kraju mnogo toga nije jasno. Sad vidimo da postoje, zaista ne znam ni ja tačan broj, ali desetine tih nekih organizacija koje se zovu policijskim, bezbednostnim, jer vama to iznenađenje da toliko tih organizacija ima i šta zapravo one rade? Nije iznenađenje, ali je upozoravajuće. Upozoravajuće je da se formiraju, neko će reći, nevladine organizacije, u redu je sve to, nevladine organizacije treba da se formiraju, ali nevladine organizacije koje na ovaj ili na onaj način imaju dodir sa kulturom sile i nasilja, to je već upozoravajuće.
država je država ako ima monopol na silu i ako ima ustanove sile, od šta ja znam, zakona, sudova do policije. Ovakva udruženja na izgled su samostalna. Ako su samostalna, situacija može da bude još neizglednija. A biće da su verovatno povezano, ja to ne mogu da znam, niti to istražujem, ali onoliko koliko, kažem, opet znam iz te istorije političke prakse, biće da su povezana sa određenim centrima moći i da tu postoje određene konekcije sa nekim centrima moći, gde oni završavaju one poslove u javnosti koje ti centri moći javno baš i ne bi želeli da rade, niti da se eksponiraju u javnosti. U tom pogledu ovo jeste uznemiravajuće. Gde vidim izlaz? Ne vidim izlaz ni u kakvoj represiji, jer represija stvara represiju. Vidim izlaz u jednoj jakoj, ne volim reći kampanja, jer to deluje površno, ali u jednoj jakoj raspravi i jakoj debati, što je moguće više aktera i sa jedne i sa druge strane, i da ta, ali ne znam ko će to organizovati, da ta jaka debata izazove tu situaciju da jedni i drugi moraju da stave što je moguće jače argumente na sto. Tu se onda vidi slabost argumenta i onda kada se argumenti obesnaže, onda se i organizacije obesnažuju. Kako vratiti debatu u naše društvo? Eto je potreban subjekt debate. Kod nas nema subjekta debate za sad. Ili onda kada se subjekt debate pojavi, vrlo brzo se on rastoči delovanjem spolja ili iznutra. Mediji sami po svojoj snazi to ne mogu da budu. Oni ne mogu da budu subjekt debate, ali moraju da budu deo te debate. Možda je moguća neka saglasnost i to je moja stara ideja, ali ne vidim da se to dešava, ali saglasnost stručne javnosti i saglasnost, sa druge strane, saglasnost medija. Da će mediji ne samo biti mediji za prenošenje poruka, već će biti aktivan učesnik u tome. Rat argumentima je u stvari najstrašniji rat. Zato mnogi beže od rata argumentima. Lakše je nekako ratovati na drugi način nego argumentima, jer onda treba argument dobro potkrepiti. To je najteže. Samo ovo da kažem, često naše političke partije, politički subjekti ne mogu da potkrepe svoje argumente i onda to nadomeste tako što su glasni, tako što viču, tako što se svađaju, ali mi kao građani nemamo argumenta. Kažete stručna javnost, jel imamo mi tu stručnu javnost, ili ih nema više, ili se samo ne čuju, ili postoje samo stručnjaci u vlasti, stručnjaci u opoziciji, građani sada su zbunjeni, gledaju koji su čiji, postoje te nekakve ideološke podele. Gde je stručna javnost? Ima stručne javnosti, kako da ne, samo treba znati i ovo. Oni koji čine stručnu javnost su ipak samo ljudi. Prema tome podložni su svim ljudskim strahovima, svim ljudskim slabostima, podložni su i uticajima, sve to treba imati u vidu. Utoliko takve debate moraju dugo da traju. Ne zaboravimo da su takve debate trajale recimo u Poljskoj, onom, i u nekim istočnim zemljama u onom velikom periodu prelaska iz okoštalog socijalizma u drugo stanje. Te debate su trajale, dan i noć su trajale, i to dosta dugo su trajale, uz naravno tešku argumentacijsku artiljeriju, ali su trajale. Na taj način se, ako ništa drugo, na taj način se sačuvaju neki ljudski životi i na taj način se sačuva neko ljudsko zdravlje. Da, malo nešto kasnije ćemo o argumentima. Ja sam ovde neke argumente koji su se čuli u javnosti i zapisala, nego šta vi mislite, da li javnost uopšte želi da čuje ili može sada da sasluša nekog ko zaista jeste stručnjak, ili u svaku priču zbog tog nekakvog opšteg narativa gledaju na svakog stručnjaka sa pitanjem samo čiji je on? Da li on predstavlja vlast, opoziciju, ili zaista javnost ima kapacitet da nekom veruje? Ili ima poverenje, ali moguće pa kako? Da, to što se dešavalo u pomenutoj Poljskoj dešavalo se na početku procesa. Kod nas je proces otišao predaleko. Ta takozvana tranzicija.
Išao je predaleko i ta takozvana tranzicija je stvorila opravdano nepoverenje kod ljudi. U sve tranzicijske subjekte, i levice, i desnice, i vlasti, i opozicije. I svih onih koji su bili na vlasti. Dakle, to nepoverenje je inherentno, kako da vam kažem, to nepoverenje, ma kako se mi naslagali sa nekim javnim nepoverenjem, to nepoverenje proizilazi iz negativnog iskustva. Čovjek nije u stanju da se bavi time stalno, u stalnoj trci za opstankom, za čuvanjem porodice i tako dalje. Utoliko pre bi ta teška i ozbiljna debata morala dugo da traje. Onda bi se javnost polako, shvatala da se tu ipak razgovara o ozbiljnim stvarima. Dakle, to nije projekat kako se daju projekte na po godinu dana, na po dve godine. Nekada te debate traju godinama. I u mnogim zemljama traju i godinama. Ali na kraju dovedu do toga da se stvori neka opšta saglasnost. Svako društvo je podeljeno, kažete malo čas podeljeno. Svako društvo je podeljeno. Tamo vam posle da nije podeljeno, onda bi bilo uniformisano. Dakle, svako društvo je podeljeno i na levicu, i na desnicu, i na neutralne, i to je dobro. A koliko su te strane pomirljive, koliko su spremne na dijalog, to je ono što razlikuje društvo. I koliko su tolerantne jedna prema drugoj. Spremne da razgovaraju. Da, levičar kaže da treba da postoji desničar, ako ništa drugo, da ja testiram svoje stavove, a i desničar da kaže da ja testiram svoje uverenje, svoje stavove. Međutim, ovde se radi o nepomirljivosti. To je ono što je, po mojem mišljenju, jedna vrlo opasna tačka, ta nepomirljivost, jer nepomirljivost može da dovede do iracionalnih ponašanja i naravno do iracionalnih posledica koje je posle mnogo teže lečiti, mnogo teže prevazilaziti. Ja bih volila da javnost čuje vaše stručno mišljenje. Ovde sam zapisala neke od argumenta koje je ministar Aleksandar Vulin izneo kada je rekao da povlači nacrt zakona o unutrašnjim poslovima. Zapisala sam da ne bih prepričavala. Evo jedan od citata. Dakle, zašto on povlači zakon? Kaže, predsednika je zamolio, pa Vulin kaže, predsednička se ne poriče. To govori upravo o toj potpuno autoritarnoj kulturi. Ako je neko ministar i ako se strogo drži ovlašćenja u zakonu, nema toga predsednika koji će njemu narediti ovo ili ono. Predsednik može da sugeriše, predsednik može da razgovara, predsednik može da predoči razne razloge, ali nema naredbodavnu moć. Čemu onda ministarstva, čemu onda oblasti i resori kojima se ljudi bave u ministarstvima? Ovo je jedna, kako da vam kažem, jedna podanički iskaz, to je nekad se to zove. Ili ovo naša stvarnost? Jeste, nažalost, u politici jeste. U političkim partijama, hoću reći, jeste. Bojim se i u jednim i u drugim, mada u ovim opozicijom je to kao malo relaksiranije. Bojim se da, pazite, sve su na naše partije po principu vođe. To je vođa princip. One onda nemaju unutrašnju dinamiku, nemaju unutrašnju, neću reći demokratiju, to nije bitno, ali nemaju unutrašnju debatu, nego se zna čija je posljednja i to mora da se sluša. To što je Vulin rekao u tom trenutku, to je najdublja istina. Kada car kaže, to je tako i tu nema više govora. Da, ali Srbija nije monarhija. Druga njegova izjava, to je, ovo sam zapisala iz saopštenja za javnost koja je stigla iz Ministarstva unutrašnjih poslova, Vulin kaže da će on lično nastaviti da se bori za bezbednu Srbiju uprkos agentima i njihovim finansijerima. Protiv koga se to bori i čijem uticaju tu sad oni ministar zapravo podleže? Ne vidim razlog da on kaže da će nastaviti da se bori, to je njegov posao, to je plata koju on prima, to je njegovo formacijsko mesto, kao kada biste vi rekli, ja ću uprko svemu da se bavim novinarskim poslom. Pa bavite se zato što ste izabrali taj posao, tako se i on time bavi. Ovaj drugi deo je sada malo problematičan. Agenti i njihovi finansijeri. Mi koji smo amatori, dobro se sećamo u ono vreme real socijalizma, narod je stalno plašen unutrašnjim i spoljnim neprijateljima koji nikada ne spavaju, te onda moramo mi da budemo budni.
Pa kada neki ljudi pitaju, pa dobro, recite nam koji su to neprijatelji, da znamo ime, prezime, organizacija, nikako da se to kaže koji su to tačno neprijatelji, šta ti neprijatelji tačno rade i kako te neprijatelji onda eliminisati. Dakle, to je jedan već oveštali, olinjali vokabular autoritarne misli i autoritarne politike koje treba da unese neku teskobu kod ljudi, a da sa druge strane stvori jedno nadnaravno poverenje u ministarstvo koje će njega braniti. Pa valjda će se i sami ljudi, ukoliko su patrioti, za mene patriotizam nije toliko nacionalizam, za mene je patriotizam činiti nešto dobro za zajednicu u kojoj se živi i pritom ne očekivati nikakvu nagradu. To je patriotizam. Dakle, ako si ti patriot u tom pogledu da činiš dobro za zajednicu u kojoj živiš, pa naravno da ćeš prijavljivati takve stvari. Pa nećeš ćutati pred onim što narušava zajednicu. Tako da je to više jedan... Pa nije to ni ideologija, to je jedna banderola, ništa više. Da, evo i u sljedećoj prilike je to ono što ste rekli. Znači, nekoliko stranih obaveštenih službi, kaže Vulin, preko svoje agenture u medijima i nevladinim organizacijama vršilo je neku medijsku pripremu za nasilne proteste. Eto. I šta smo mi iz toga saznali? Pa nekako kad se ovo čita, imamo utisak da imamo ugroženu vlast koju stalno neko napada. Da li su građani, šta onda ostaje za građane, ko štiti građane, kako odakle oni da crpe taj osjećaj sigurnosti kad imamo ovako nesigurnu i ugroženu vlast? Pa to je stvaranje te strepnje i toga straha. Straha od nepoznatog, straha od onoga koje sa strane, straha od onoga što će doći, a ne znamo šta će doći, straha za državu. To je neozbiljno i to je neodgovorno tako reći. Ako se već tako govori, onda mora da se to kaže dovoljno jasno i precizno da ljudi znaju o čemu se radi i da znaju sa koje strane da se čuvaju. Ali ako se onda to precizno kaže, onda mora precizno da se kaže o svima, a ne da se opet selektivno o nekima kaže, o nekima ne kaže. O onima gde je politička konjuktura naklonjena, oni se ne pominju, a ovi drugi gde trenutna konjuktura nije naklonjena, oni se pominju. Pa zato imamo, opet ću pomenuti tu istoriju, od naklonosti prema Staljinu do odbacivanja Staljina, od naklonosti prema demokratiji do odbacivanja demokratije, od naklonosti prema Zapadu do odbacivanja Zapada. A gde je sve u tome naklonost prema vrednostima? Pa, upravo se o tome radi, što mi više ne znamo šta su vrednosti. Jer na vrednosti svojom galamom i bukom nameću oni koji su u prilici da budu dovoljno glasni i bučni. Vrednosti mogu biti pozitivne, negativne i neutralne. Vrednosti su naše uverenja da je nešto dobro za našu zajednicu. I to je ono što se čuva. E sada, definisati to dobro, tu je ključna stvar. I to je ključna stvar, možda deluje malo utopijski, ali ta ključna stvar počinje da se realizuje već u školi. U školi se mora objašnjavati deci koje su u formativnom periodu šta jesu vrednosti za jednu zajednicu, i to vrednosti koje neće povrediti bilo koju drugu zajednicu, šta su univerzalne vrednosti, jer postoji univerzalne vrednosti, i šta su onda naše separatne lokalne vrednosti. A međutim, to koliko ja vidim se radi onako, ako se radi, radi se vrlo površno. Dakle, sav taj sistem koji reprodukuje određeni poredak od škole do medija i političkih partija je u stvari izmešten iz onoga što su zaista vrednosti. Zato Srbija 200 godina stoji, kako sam negde zapisao, sa jednom nogom u vazduhu. Zakoračila, ja ne znam gde, na istok ili na zapad. Umjesto da spusti tu nogu pored druge noge, da se okrene sopstvenim modernizatorima koje je imala, da se okrene sopstvenim kreativnim kadrovima, naravno ne odbacujući komunikaciju, ali okrenuti se kao onome što ona ima kao svoje stvaralačko jezgro, ona je više imitirala nego što se okretala svom stvaralačkom jezgru. I zato su sopstveni stvaraoci najčešće bili zaboravljeni, kaštigovani itd.
ili proglašavani ovako pripadnicima? Ima jedna rečenica koju sam ja odavno čuo na fakultetu profesora jednog. Kaže, dok je bio živ nisu mu davali ni mansardu, kad je umro dali su mu celu ulicu. Radi se o tome da se konačno, ako je moguće, makar malo, preokrene taj red stvarnosti i red vrednosti. Jako mi je žao da ova emisija traje samo 15 minuta. Analizirat ćemo i lepo je da javnost ima prilike da čuje mišljenja i objašnjenja stručnjaka, jer su ljudi zaista često zbunjeni i često se pitaju šta nam se to zaista dešava. Evo, neka bude za kraj još to jedno pitanje. Dešava nam se da desnica jača. Ja sam ovih dana, razgovarajući sa predstavnicima tih policijskih, bezbednosnih, nevladinih organizacija, razgovarala sam mnogim od njih i pitala ih jeste li vi desničari. Oni kažu da jesu. Definicije im se zapravo razlikuju. Dakle, sa jedne strane imamo desnicu koja jača, brojne ljude koji im prilaze, sa druge strane imamo presravljene tu drugu stranu koji vide potencijalnu veliku opasnost po društvu u jačanju tih pokreta. Očigledno da desnica jača, konačno desnica jača u svetu, manje više. Poslednje vreme vidimo neke promjene što se tiče balansa. Izuzetno su povezani. Tako je, i međunarodno su povezani. Sve to stoji. To i ne treba mnogo analizirati. To je stvar manje više jasna. Nego se to opet mešaju vrednostni stavovi u samoj desnici. Recimo od socijalnih, socijalističkih, komunističkih do desničarskih, nacističkih. Svega ima u toj desnici. Između ostalog zato što je naš političko-ideološki prostor postao monoideološki. Mi smo nekad govorili da smo protiv jednoumlja. Ja sam uveren da je ono jednoumlje bilo pluralnije nego što je sada na ideološkom planu. Prema tome vi danas nemate levicu. Levica je otišla sa istorijske scene zahvaljujući sobstvenoj okoštalosti i zahvaljujući tome što nije znala da da odgovore na aktualna pitanja. Dakle, nemate, osim naravno levičara, nekih slabih levičarskih, autentično levičarskih udruženja koje nemaju velike utice i levici tek predstoji ukoliko je spremna da artikuliše i svoje poraze i svoje velike pogreške i da ponudi odgovore koji će biti u skladu sa ovim vremenom, a ne da se poziva na imaginarnu radničku klasu koja je kao takva nikad nije ni bila. Prema tome, to je jedna stvar. Druga stvar, ono što je ovde, to je ta kultura stalnoga straha s polja, ugrožavanja s polja i traganja za onim ko će biti na braniku i ko će braniti. Desnica se u tome dobro snalazi na verbalnom planu, samim tim što desnica po pravilu proizvodi sebi neprijatelje. Konačno, nažalost, nema države koja ne postoji između ostalog i na figuri neprijatelja da bi ojačala unutrašnju koheziju. Tako da i u toj desnici ima ljudi koji su i razočarani. Pa pazite, neko ko je izgubio posao, ko teško prehranjuje porodicu, pa naravno da će biti ogorčen, da će biti slomljen kao čovek, to je ljudski, pa pristupit će tamo gde mu kažu dođi kod nas ćeš biti siguran. Dakle, stvari nisu crno-bele. I zato sam ja pre za jedan težak, dugotrajan, mučan dijalog, nego za otvoreni sukob koji će odneti i živote i koji će još više produžiti u nedogled tu netrpeljivost među ljudima. Da, svakako bi bilo lepo da se dijalog vrati u naše društvo. Ali ozbiljan, temeljiti težak dijalog. O različitim temama. Vam hvala što ste onima koji nas gledaju objasnili neke stvari koje žive. Evo, za kraj, da li se vi kao građanin osjećate zabrinuto, da li ste spokojni u ovoj situaciji? Kakav je vaš lični osjećaj? Nisam ni spokojan. Zabrinut sam i sa stanovišta ličnog iskustva koje je u posljednje vreme vrlo traumatično i morbidno. Dakle, ne mogu se osjećati ni mirnim, ni spokojnim, a stvari je u tome što ne mogu očekivati bilo kakvu sigurnost ili bilo kakvu zaštitu sa bilo koje strane, ni sa institucionalne, ni sa van institucionalne. Pozicija u kojoj se ja nalazim je, verujem, pozicija velikog broja ljudi u ovoj zemlji, osjećaju se potpuno samim. Zato i pristupaju tamo gde vide
da im se demonstrira snaga i sila. Zato često i pristupaju tamo. Hvala vam još jednom na ovom razgovoru. Pratili ste emisiju 15 minuta.